Naime, danas smo se okupili, eto da ponovo vidite šta je radilo Pirotsko pozorište u zadnjem periodu. I jedna lepa vest ne samo za Pirotsko pozorište, ja mislim da je za ceo grad i za sve one koji vole naše pozorište, a i mi koji radimo u samom pozorištu, a to je da smo na zadnjem Malom Joakimu bili apsolutni pobednici, što znači da smo proglašeni, da je naša predstava Mali princ proglašena za najbolju predstavu, da je najbolja režija, imamo tu i glumačkih nagrada, najbolja scenografija. Kostim. Kostim. Tako da, pravo da vam kažem, bilo nam je malo i neprijatno što smo se našli u celoj toj družini. Pusto da kažem, prvo je bilo veliki uspjeh da uopšte prođemo celu selekciju i da se nađemo na ovom Malom Joakimu. Inače, zbog šire informacije, to je da do sada je održano 8 tog Malog Joakima, ali je bio u sklopu Velikog Joakima. Ove godine je po prvi put, a 9. za redom je posebno, znači poseban festival Mali Joakim. I eto, nama se posrećilo da smo čak i najbolji. Ostaće to i zapisano u analima. Mi smo se trudili da opravdamo poverenje koje nam je ukazalo i na naš osnivač koje nam je ukazalo. Sve ono šta je uz to, a to je da kad kažem da smo se pojavili prvo tamo, to je veliki uspjeh, s tim da naglasimo da smo stvarno najmanje pozorište u Srbiji po bilo kom osnovu, što materijalno, što finansijski, što prostorno, a kadrovski smo najgori. U smislu nas vrlo malo ima. Najbolji. Najbolji. U smislu da nas stvarno, toliko malo nas je ovde, da ako jedan se zakašlja, ako nema tog dana, mi možemo da prekinemo sa radom. Nadam se da će posle ovog uspeha da nas neko malo i sagleda, pa da pojačamo taj naš kadrovski potencijal. Jer samo da vam kažem da u proseku u srpskim pozorištima je 45 do 50 je neki prosek upošljenih radnika, a ima znači i sa stotinak, ne računajući Beogradsko narodno, u stvari Narodno pozorište iz Beograda. Mi smo tu sa nas 17 plus par njih koji honorarci, tako da možda da stvorite sliku gde smo mi i sa kojim se sve naporima nosimo da bi ono kada crtamo za jednu godinu što treba da uradimo, da to iznesemo na pravi način. To nam je znači i draže što smo eto opravdali te neke i naše zamisli koje smo imali, jer vi sami znate, mi nas pratite dugo godina, mi prvo postavimo stvarno visoke ciljeve pa se trudimo da to i postignemo. Ono što je u stvari najbitnije, to je da bez ovakvog ansambla, bez ovih ljudi koji su ovde u pozorištu, mi stvarno i ove uspehe ne bi postigli. Samo da se posetim, nije ovo prva nagrada u ovoj godini, mi smo i na Velikom Joakimu doneli dve nagrade, što je stvarno za nas veliki uspeh u ovoj godini. Evo, od srca se stvarno zahvaljujem svima ovde, počev od naših ljudi dole iz tehnike, pa sve do računovodstva, jer to jeste mala ekipa, ali je svako radio svoj posao i svi su bili zdušno, ne samo za ovu predstavu i za ostale koje radimo, tako da bez tog jednog kolektivnog rada ne bi ni postizali ovo uspehe. A ovo što piše da je Grand Prix za celu predstavu, to je stvarno predstava nagrađena. Pre svega nagrađeni su svi oni koji su učestvovali u ovoj celoj priči. Tako da još jedan put, evo, javno se zahvaljujemo i celom kolektivu koji su imali razumevanje, bilo je tu i teških i lakih dana, prve noćne, uklapamo se sa tim nekim terminima, uvijek uborimo sa sredstvima, tako da sve o to na kraju sklopili tu jednu finu priču i jedno stvarno lepo zadovoljstvo danas biti u Narodnom pozorištu Pirot.